Gledaoci, zahvaljujući nešto svežijem vazduhu iz centralne Evrope, u Srbiji je danas bila prijatna kombinacija temperature i relativne vlažnosti vazduha. U većini gradova živo u termometru dostigle 25 i 26 podeljak na Celzijusovoj skali, a sutra i preko sutra meteorolozi kažu bit će još 2-3 stepena toplije vreme. Tokom juna, jula i avgusta u Srbiji je u proseku pala tek 1/3 uobičajenih padavina. I evo kako danas izgleda Reksa i narednih dana oblačni sistemi premeštaće se zapadnije i severnije od Balkanskog poluostrva, dok će polje povišenog vazdušnog pritiska obezbeđivati vedro nebo. Takvo vreme sve do nedelje uveče kada se očekuje jedno prolazno naoblačenje. Bićemo i pod uticajem malo toplijeg vazduha koji struji sa zapada. Temperatura narednih dana i do 28 stepeni. Sutra iznad Balkana izmerena 24 stepena. Jutro će u glavnom gradu biti prohladno, tek 13 stepeni, zato obratite pažnju na garderobu. Već tokom dana pretežno sunčano i u najtoplijem delu dana 25 stepeni. Slično i u ostalim gradovima u zemlji. Nakon svežeg jutra dan sunčan i umereno topa. U Novom Sadu živo u termometru do 25. podeljka, koliko se očekuje i u Kragujevcu. U Nišu jutarnja samo 9, najviše dnevno 26 stepeni i u Prištini u najtoplijem delu dana 25. Evo kako se vreme prognozira za naredni period. Za vikend u kome je nastradalo 10 ljudi i dalje se živi u vanrednim okolnostima. Mnoga nasko sunčanih i umereno toplih oktobarskih dana. Jedno prolazno naoblačenje očekuje se u noći između nedelje i ponedeljka. Poštovani gledaoci, vama hvala na pažnji.